jedna ludačka rubrika koja se zove šta bi radije, čudna pitanja za svakog od vas, nemojte se šokirate. Ksenija, šta bi radije, da imaš x oči ili x noge? O, Bože. Ja sam uvek to radila i uvek sam mislila ono kad ti kažu roditelji kao da će ti ostati, da će mi stvarno na kraju ostati. A x noge već malo ima. Tako da ne budu noge, šta? Nemaš x noge, sve okej, okay, dobro, a ti se ono možda vrdiš oči. Bukvalno to je. Čekaj, sad, sad. Da, sad. To smo znali. Svi znaju to. Dobre. Uvijek dobro izgleda. Ne znam. Ne, ne želim da pokušam. Ne znaš? Ne. Pokušaj samo ovako stavljati. Nemoj, nemoj, nemoj. Nos gledaj, nos gledaj. Ne znam. Ne znam. Ne valja to. Ja sam mislila svi to znaju, dobro. Ja to znam. Eto, x noge. Da. Ema, šta bi radije? Mišićavog, ali kilavog, ili upadljivo suvog, ali jakog momka? Dobro razmisli. Uporno te pita za te momke, reci mu previše. Pa ajde ovo drugo. Šta je mišićava... Kila, džabi mi šta. Znači, nije ti važna ambalaža? Nije. Suština je. Kad ti je loša mu važa. Okej. Znači, drugo. Neki mišićavi emoji i neki mali suvi, ali jak je moj. Da se pošalje. Sad da se pošalje neki suvi, ali jak. Ne, napravit ću u grupi da singerica stiker. Da, to imamo svakako. Sofija, šta bi radije? Iz preke potrebe, ono, ideš negde si i desi se frka stomak, haos... Iz preke potrebe ušla u plastični to i to i na gradilištu ili pokušala da stigneš do kuće, pa šta bude? Ja. Pa to i to i. To i to i, pa da, naravno. To i to i, još ok, on miriše iznutra, ono. Ma daj, Ogin. Ma vidi. Neću mu detalje. Udakneš duboko i... Da, izdrži. Koliko izdrži, pa da. Izdrži Gelendo. Da, Gelendo izdrži. Dobro, ok. Željko, šta bi radije? Imaš glavu kao kamen za kupus ili kao moskvič s otvorenim vratima? Čekaj, zari. A šta to moskvič? Šta pravi moskviču? Ništa, s otvorenim vratima, baš je veliki. Aha. On je bio neko uzak. Sve petoro vrata. Da. Daj, kao moskvič da budem. Da, bolje nego kamen. Kad je bar neki maskem. Da, bar ima neku foru. Da, da. Dobro, to je to. Idemo sad na sponzore.